Gospodin Bešiću, na početku da samo pogledamo sezone godišnjeg odmora, s obzirom na zahteve, na obaveze, za vas tu nema neke razlike. Život ide svojim tokom, tako da pretpostavljam da sve ono što je aktuelno, što ljudi dođu da urade ili što se događa oko vas, vi morate da reagujete, tako da jeste ljudi odlaze na odmor, vraćaju se, ali mora da se radi. Gledajte, naš posao je takav da mi nemamo takozvani kolektivni odmor. Znači, mi već maja ili juna pravimo raspored korišćenja godišnjih odmora i ujedno pravimo raspored ko će koga zamenjivati u obavljanju poslova. Tako da mi tu nemamo niti prekida, niti nekog zastoja. Mi normalno funkcionišemo bez obzira što jeste ovo vreme godišnjih odmora. Tako da nemamo nikakvih problema, to je već ustaljeno godinama. Tu nema, mi smo čak i ono vreme varenog stanja i minimalnog broja prisutnih radili što od kuće, što ovde, tako da ni tad nismo imali neke veće zastoje. Takav nam je posao i vamo i nama. Ajde, s obzirom na ovu temperaturu, na leto, šta vaši inspektori u ovom trenutku rade, što odražava ovako vreme u kojem jesmo? Pa gledajte, što se tiče vremena, ovo je uobičajeno vreme, možda malo vruće, ali uobičajeno vreme za... Mislim na kontrole, s obzirom na... Ono što radimo, to su ustaljene one kontrole koje se tiču, ako ćemo da po inspekcijama, komunalna inspekcija za uzeće javnih površina, koordinacija i kontrola rada javnih preduzeća, posebno javnog preduzeća Komunalac, u njihovom delu posla, takođe smo imali par kontrola radnog vremena, tako da to je ono što se tiče komunalne inspekcije, građanske inspekcije opet obavlja svoj deo posla i to je nešto što se kažem normalno radi u ovom periodu i tu nemamo nekih... Pijace, da li kontrolišete? Gledajte, mi imamo svakog vikenda je jedan ili dva komunalna inspektora su posebno subotom prisutni, obzirom na taj prostor, mi više puta pričamo, mi imamo taj prostor koji je, nadamo se da će buduća rekonstrukcija stvoriti bolje uslove, ali jednostavno uvek je tu neko prisutan iz prostog razloga što se zbog veće gužve, zbog većeg broja i prodavaca i kupaca ponekad i napravi neko zagušenje, ali, kažem, reagujemo svakog vikenda i nemamo većih problema. To je ono što se otklanja, što si rekla na licu mesta. E sad, da li se povlačili crtu? Imali sankcija? Kako se reaguje? Da li poštujemo propise? Sad je leto, snabdevanje i ogrevnim drvetom, ima dosta toga, ljudi gledaju kad su na odmoru da i nešto grade, rade, tako da sa te strane kakav je uvid i imali po džepu. Nažalost, mi dalje najveći broj, najveći procenat našeg stanovništva koristi kao energetno ogrevno drvo. I ovaj prethodni mesec učini mi se udarni, što se tiče nabavke tog energenta, tako da mogu da kažem da manje imamo rešenje uklanjanja, obzirom da ljudi uglavnom nakon prve opomene inspektora, ranije je bilo problema, donosili rešenja negde i podnosili prekršajne naloge, sad je to procentualno mnogo manje, obzirom da i sami građani su svesni, pogotovo mi apelujemo na one ulice koje su sređene, gde su uređeni trotoari, da to ne rade, a tamo gde imamo tih zauzeća da budu što kraći vremenski period. Imamo toleranciju, to svi znaju, imamo toleranciju jer znamo, znači građani su tu svesni toga, ali opet mi njima apelujemo da je to veliki izdatak kupovina tog energenta, a da bi nekakav prekršajni nalog ili kazna dodatno povećali troškove. Pomenuli ste da pratite rad Komunalca, ja ću se malo proširim. Komunalac nastoji da nema divljih deponija, da je i na Keju, pored Nišave, sve to čisto. Međutim, ima divljih deponija, ima ih svuda. Da li vaši inspektori i sa tog terena donose, da tako kažem, sankcionišu donose? Pa gledajte, mi imamo stvarno odličnu saradnju sa Komunalcem. Znači, tu se na dnevnom nivou dogovori budu i u delu zelenila i u delu higijene i pijace.
to što ste primetili ili rekli, da tako kažem, jedna ne bolna tema, nego neka tema koja nas tu stalno dotiče. Mi smo proteklih par meseci uradili jednu analizu i napravili obilazak terena i utvrdili nekih 20-ak, da tako kažem, kritičnih lokacija i napravili jedan bukvalno elaborat sa lokacijama, sa procenjenim količinama, sa fotografijama i precizirali da li se radi o građevinskom otpadu, da li se radi o nekom komunalnom otpadu i ozbiljno se pripremamo da što našim sredstvima iz budžeta, što potencijalnim sredstvima koje bi dobili od ministarstva, te 20-ak lokacija očistimo i kroz elaborat smo dali neki predlog, ne neki nego predlog. Po meni je veći problem sprečiti ponavljanje, odnosno nastanak ponovni, nego samo čišćenje. Znači, imamo za te neke lokacije, sad možda elaborat i ambiciozan, ali planiramo da na nekim lokacijama i u skladu sa mogućnostima instaliramo i video nadzor, jer je to pravi put da vidimo ko to radi i da nakon toga sankcionišemo. Znači, mi smo imali i neke prijave građana i ono što je do nas stiglo, a da je validno da možemo, recimo, ako imamo registarski broj kamiona, onda već možemo da dođemo do vlasnika i da sankcionišemo. Pomenuli ste video kamere. Do nas seže svakodnevno različiti utisci, različite primetbe. Ljudi lome se drveće, lome se klupe, da ne nabrijam šta sve. Sad trebalo bi da stavite na 1000 videokamera da bi mogli da pokrijete. Ono što sam vam rekao je odnosi se na te lokacije o kojim pričamo, ne generalno. Ja sad otvaram sledeću temu. Da bi trebalo onda po Keju da se rašire videokamere, dvorište jedne škole, dvorište druge škole. Kad je pokrivanje videokamerama u pitanju, razmišljate o nekoj široj dimenziji, široj akciji? Pa gledajte, ono o čemu pričamo je vrlo usko, znači pričamo o nekim lokacijama. Tako je, to smo ugradili. A ovo je sad već, što se tiče grada, to je već šira tema i sad se postavlja pitanje da li baš svuda možemo i da li i treba svuda postaviti. Opet procena, opet. Ali, to je, slažem se sa vama, procena, jer i sami ste svesni ono što vama građani šalju, dobar broj tih dopisa, slika, mailova stiže i na našu adresu i otprilike smo u toj nekoj komunikaciji. Pa mi smo na istom zadatku, razumete? U toj nekoj komunikaciji i ako se primeti da se u tom delu ili u toj ulici ili u tom delu Keja nešto stalno dešava, onda treba obratiti pažnju. Vi ste i sami vidjeli i naši sugrađani znaju da je stvarno šteta ono što se unazad već više godina nabavlja. Mi stvarno nabavljamo kvalitetan sadni materijal. To su školovane sadnice koje i puno koštaju, a i sadnja i sva ona organizacija puno košta i stvarno je greota kad to drvo već zaživi na tom mestu da ga neko uništi. Bez nekih kaznenih mera, ozbiljnije tu pristupa sankcija, mislim da se to neće izlečiti, da tako kažem. Samo ću jedan primjer da vam dam gdje prolazim skoro svakodnevno, vraćam se na deponije. Dečanska ulica, kad se silazi sa Malog mosta, radnici, Emir Oljo, ranije 1. maj, đaci tu prolaze, tu postoje dva kontejnera koja se najmanje koriste, pored njih vidim da je bilo i betonirano i stavljena ona tabla, ne bacajte, međutim, to je kao živa vatra. Slažem se, znači vi ste sad taksativno naveli šta je učinjeno, znači u redu je da nema kontejnera, znači postoje kontejneri, uređen je prostor. Onda treba kazniti ko će. Uređen je prostor, vi verovatno vidite da svakodnevno komunalac, mislim da sigurno 5 ili 6 dana u nedelji oni prazne te kontejnere, ali ono što je loša slika da vi imate prazan kontejner, a da se pored njega sipa. Tako je. Znači ono što je što nama sledi je stvarno malo pojačana kontrola, stalno prisustvo inspektora i da druga će slika biti ako neko zna da tu možda danas prepodne, možda popodne bude neko ko će da vas vidi i mi smo imali takve iskustva na nekim lokacijama, dovoljno je jedna stranka da bude sankcionisana, već ostali to. To se čuje, vi to znate. Vratit ću se na deponije, još dva primjera ću vam dati.
od gradskog kupališta pa onaj bedem prema Poljskoj Ražani. Tu sa desne strane, znam nešto je deponija tu odnosila, to je jedno. I drugo, ovo prema Prisjanu, da li je to trajno rešenje? Mislim da je i to ugrožavanje života. Gledajte, to nije trajno rešenje. Mi već par godina intenzivno razmišljamo. Ranije je bilo nekih privrednih subjekata koji su planirali da nabave drobilicu ili postrojenje za preradu građevinskog otpada, obzirom da je to ozbiljna sirovina koja se dalje može koristiti. I mi imamo neke planove, ja ne bih sad unapred o tome, da u narednom periodu grad u saradnji sa javnim preduzećima obezbedi i prostor i jedno takvo postrojenje, jednu takvu mašinu koja će cigle, beton, sve ono što je, a ima ga puno, građevinski otpad, da prerađuje. Svi znamo, tu nam je internet, ja sam na par mesta i video kako to izgleda, kakav proizvod se dobija, znači i koji ima upotrebnu vrednost u građevinarstvu ili recimo od starih cigala izvanredan dekorativni materijal za parkove i zelene površine. Tako da kažem, to jesu ozbiljne sredstva, ali ja mislim da, kao što smo i do sada radili, delom naša sredstva, delom da li domaći fondovi ili zašto da ne inostrani, da to nabavimo. Idem dalje, neka pitanja koje su građani postavili. Ja sam juče poslao i objavljivali smo kako da rešite ovaj parking u dečijem dispanzeru. Pa gledajte, duže vreme se priča o tome, nije to sad, vi se sećate i prošle, preprošle godine bilo problema, obzirom da je to jedan parking u centru grada koji je, možemo da kažemo, uređen i ima dobar prilaz. Da, koriste naši sugrađani koji nisu došli zbog dečijeg dispanzera ili za javno zdravlje, da ne bi platili. Ono što treba da vidimo je da sa domom zdravlja razmotrimo, bilo je ranije razgovora, da vidimo i da naša služba koja se bavi saobraćajem da predlog šta tu može da se uradi da to bude kvalitetno i funkcionalno rešenje. Sad, neću da unapred kažem da li će to biti rampa koju će se pristupati. Ali to treba dom zdravlja da razmišlja više nego vi. Opet, ipak zajednički da to rešimo. Dobro, mi smo tu da damo neke rešenja, da damo neke predloge. A opet je tu smo zajedno da nađemo, jer stvarno i vi i vama šalju pitanja stalno. I nama, da ljudi koji stvarno sa malom decom imaju potrebu da dođu, da ne mogu da priđu ili da decu treba da na ulici Save Kovačevića ostavljaju, taj parking je stvarno za ljude koji dolaze u Zavod za javno zdravlje i dečji dispanzer. Možete povučete to da ograničimo na neko vreme da ćete rešiti ovo pre školske godine možda? Pa mislim da bi to bilo možda preambiciozno, jer školska godina je za 20-ak dana, ali da, razgovarat ćemo sa domom zdravlja. Vi ja smo počeli priču o igronicama poodavno, ja sam slao slike ovo na trgu, vi ste krenuli da radite, ima pohvala, ima primetbi, gde ste u ovom trenutku? Pa gledajte, mi smo krenuli i sva komunalac je ona, da tako kažem, udarno igralište i tamo gde je bilo najvećih primedbi, najveći broj nedostataka. Mislim da je deo posla dobro urađen, naravno da uvek ima primedbi, ali ono što nam prestoji je da vidimo, jer imamo dosta igrališta koja zbog nedostatka sredstava i vremena nisu sagledana. Igraonice i igrališta, da. Ali pa pričamo o tome, mislimo na istu stvar. Znači, to su ona dečja igrališta. I ovo nam je prilika, i pošto o tome pričamo, da apelujemo na, da tako kažem, stariju decu. Da malo imaju obzira, da sačuvaju to, jer nama se javljaju ljudi da se, pogotovo uveče u noćnim satima, ta veća deca, da tako kažem, koja je u pubertetu, verovatno imaju potrebe da iskažu neku možda snagu, da to nije stvarno mesto i da stvarno to ostane. Dobro, ali vi treba da napravite pa da vidimo. Ima recimo igrališta ili igraonica, Radin Dov negoduje, Đeram negoduje, negodovali su i u Tanasko Rajić, pa je nešto rađeno, pohvalili su u Tigrovom naselju da je urađeno dobro.
Možda te terene takođe treba sanirati. Evo ovde u ATP-u nešto je počelo se radi. Pa gledajte, mi i sami znate da imamo veliki broj objekata. Veliki broj objekata i da tu ne možete za jednu sezonu i za jednu godinu sve doraditi. Okay. Ali ja mislim da je ovo dobar početak, pa korak po korak da se, naravno, niko neće sada kaže treba da se uredi u Ranjem Dolu u Đeramu, zašto da ne, tada igrališta treba da se urede, ali opet kažem, malo i naši građani treba da povedu računa o tome. Dobri mesne zajednice, mogu nekim akcijama same. Jer ta igrališta nisu niti za skladiranje građevinskog materijala, niti za parkiranje vozila, nego ako je teren za mini košarku ili za odbojku, on je stvarno za to. Veoma često smo vi i ja razgovarali, evo još malo će grožđe, šta uradili smo sa Sarlakom. Onaj put koji treba da poveže onaj deo gore sa ulicom. Mi smo izlazili i mi smo razgovarali već kolegama iz direkcije i u nekim razgovorima u planu ta deonica, ja sad ne mogu da kažem tačno koliko, 200-300 metara, to je baš onaj uzak put. Da. I ta deonica bi se spojila sa onim putem koji su uradili koridori i koji su stvarno... I naseljem Sarlak ovde. I naseljem Sarlak. Znači, to je ja to sad će usko grlo, malo, usko grlo je ljudi stvarno sad idu, vi ste i vi vidjeli preko one livade koje je privatna imovina i stvarno... Da. Ali ja se nadam da u dogledno vreme ćemo za ovu sezonu to da uradimo. Obzirom da, kažem, nije velika deonica, a opet znači. Da. Jer mi imamo i zahteve i ljudi koji su vlasnici parcela, ne samo vinograda, već i vikendica, znate da na tom potezu ima dosta naših sugrađana, koji imaju i manje. Neki hvale, neki kude, neki kažu jeftine cene, neki nisu zadovoljni radom. Taksi. Pa gledajte kako. Živa materija. Pa mi imamo negde u ovom trenutku preko 200 taksi vozila koja su u funkciji, što bi se reklo, koja rade. Imamo par ozbiljnih udruženja koja imaju veći broj vozila. E sad, primedbe, mi nismo imali neki veći broj primedbe u zadnje vreme. Naš saobraćajni inspektor u saradnji sa republičkim inspekcijama povremeno kontroliše da li sva vozila imaju sve ono što treba da imaju, da li imaju rešenje ispunjenosti uslova za obavljanje te delatnosti i da li imaju vozači taksi dozvole. Tako da smo tu podnosili određeni broj prekršajnih prijava u proteklom periodu, tako da to se nastavlja i dalje u kontinuitetu. Pomerili se cene malo? Pa dobro, cene, to sad vidite, to je uvijek bolna tačka, ali ja smatram da Pirot i dalje nema visoke cene taksi prevoza. To mogu da kažu oni koji koriste taksi prevoz, ne u Beogradu, ali nego u bilo kom gradu koje je slične veličine kao Pirot. Sve su teme, da tako kažem, bolne ili značajne za one koji ih doživljavaju i koji reaguju. Ja sam u proteklih mesec dana bio, juče smo vi i ja licitirali kako se zove ulica Čikajove Zmaja, čini mi se, kod Milivoja Manića. Čovek me uveo, pokazao mi sve. Prosto je neverovatno da se ljudi uselili, a da investitor nije završio posao. Gledajte kako. Evo počinjemo, ja bih rekao, tu legalizaciju i ozakonjenje. Stanari su sad na vetrometini. Šta da rade? Da se isele, da tuže, da... Imate dva primjera, ajde na njima prvo. Evo kako, ovaj stameni objekat koji ste pomenuli je objekat koji je izgrađen prema izdatoj građevinskoj dozvoli. Pošto je bilo nekih odstupanja, u toku je izdavanje izmenjene građevinske dozvole, nakon toga će investitor podneti zahtev za izdavanje upotrebne dozvole. Ja ne znam šta piše u ugovorima između investitora i kupaca, ili između prodavca i kupaca, tu su verovatno definisani u kom trenutku kupac dobija na raspolaganje stan, da li je to momentom izdavanja upotrebne dozvole ili ne. Što se tiče nas, za nas je za izdavanje upotrebne dozvole validna odgovarajuća dokumentacija, znači ono što sam sad rekao, i vrlo bitan izveštaj Komisije za tehnički pregled objekta.
Znači, da bi on dobio upotrebnu, on, odnosno svi investitori, mora da bude objekat koji je izgrađen u skladu sa građevinskom dozvolom i komisija na kraju daje mišljenje da je objekat podoban za upotrebu i da može da se izda upotrebna dozvola. Ovde konkretno ste naveli ograda, spoljno uređenje, to je nešto što je verovatno definisano ugovorima i ja bih tu predložio da vi čujete i drugu stranu. Da vidite šta investitor ima da kaže. Pa gde naći investitora, on iz Beograda? Šta investitor ima da kaže, da, ali on je tu često, obzirom da on ima još jedan objekat koji gradi, znači vi možete od stanara da stupite u kontakt i da vidite šta je tu. Ono što je, kažem, za nas bitno je ovo o čemu sad ja pričam. Jer vi možete inspektora vašeg da pošaljete tamo da vidi šta je. U kojoj meri vi imate neku jurisdikciju na tim? Gledajte, inspektor izlazi kada krene izgradnje objekta, pre izgradnje institutor obavezi da podnese prijavu radova. Nakon toga ide kontrola ispravnosti temelja, nakon toga završetak objekta u konstruktivnom smislu, znači to su sve faze u kojima se uključuje inspektor, i na kraju, kao kruna toga je upotrebna dozvola. Znači sad inspektor da naloži izvođaču da uredi prostor ili da ogradi, to je već nešto što nije njegov planirano. Dobra, nadzor, šta radi nadzor? Izveštaj nadzora je takođe sastavni deo dokumentacije koja se prilaže uz upotrebnu dozvolu i nadzora izvođača radova. Tako da, u ovom trenutku možda sve to nije tamo završeno, ali verovatno su se kupci uselili u dogovoru sa investitorom. Znači, tu opet bi trebalo da se čuje druga strana, da vidimo šta je tu konkretan problem i koliko ja vidim da nema nerešivih problema tu, ono što ste snimili. Ako imate podatke o njemu, ko je gde van razgovora, ja ću ga tražiti. A da li neko stanara može dođe do vas da popričate malo? Gledajte, stanari mogu da dođu, to nije problem. Ali ja bih opet generalno važi, ne samo za ovu zgradu, da i stanari, odnosno kupci, u dogovoru sa investitorom prate zakonsku proceduru, da nakon izdavanja upotrebne dozvole registruju stambenu zajednicu, što je jedan vrlo bitan segment. Tu stambenu zajednicu čine svi vlasnici stanova. To je jedan pravni subjekt koji ima težinu i može da sve poslove privede kraju sa investitorom. Oni sumnjaju da je to upisano i u katastru. To je nešto što može se proveri u katastru. Kako je upisano, to je, verovatno možda je... Sličan primjer je Vuka Pantelića, ovo što ste rekli za ovu zgradu u Senjaku, važi i za njih, je li tako? Tako je, tako je. Dobro, ajmo onda opšte mesto. Jer pazite, ono što nisam rekao, bitno istaći, da, investitor ima obavezu da 5 godina od dana dobijanja građevinske dozvole podnese zahtev za izdavanje upotrebne dozvole. Znači, on ima taj neki period da završi poslove i da dobije potpunu dokumentaciju. Što se tiče prakse, kakva je trenutna situacija kad je u pitanju ozakonjenje, da tako kažem, ajde šire, registracije objekata? Čitam, ministar dao izjavu da je to veliki problem, da ide sporo i da će se malo situacija tu pooštriti. Pa ono što smo, informacije do koje smo mi došli, ne da će se pooštriti, već da će se nešto zakonski menjati u delu sagledavanja i ozakonjenja porodičnih stambenih objekata, ali ja ne bih ništa o tome unapred dok ne dobijemo nešto konkretno u smislu pravilnika, uredbe ili zakona. Evo, ja ću kao ovi na televiziji. Legalizacija Srbije 2023. ministar, niko neće biti aboliran, i onda kaže ovde... Momirović Zatanjuk istakao da se sistem mora modifikovati kako bi se maksimalno olakšalo ljudima kojih je 90% koji su pošteni i koji su podigli nelegalne objekte, rešili stambeno pitanje i da bi im se olakšala procedura. Negde sam pročitao, evo, u Srbiji ima, da, to je pak drugo, 80.000 gradilišta. Kakav vi uvid imate u gradnju svuda po Pirotu? Negde prijave 5, a posle izađu 6 pratova i ne znam šta sve. Imate uvid, koliko ima gradilišta u Pirotu? Gledajte da vam kažem, znači, ono što vam trebam da kažem, da, svi objekti koji se grade, a pomenuli ste više porodične stambene objekte ili stambene zgrade,
svi objekti koji se u ovom trenutku grade su objekti za koje je izdata građevinska dozvola. Mi nemamo ni jednu stambenu zgradu koja se gradi nelegalno bez dokumentacije. Malo pre sam vam napomenuo da mi, naša inspekcija ima uvid počev od početka do kraja radova. Znači, gradilišta se obilaze, dokumentacija se prati i ono što ste vi naveli, 5 spratova po 6, mi imamo planove u kojima je definisano gde, kakva spratnost je dozvoljena. Legalizacija kod nas kroz neke brojke. Legalizacija kod nas je ono što ja mogu da kažem, da mi od nove godine na ovamo mesečno od 30 do 40 objekata legalizujemo. Znači, to su objekti za koje je potpuna dokumentacija. Priča se o velikim brojkama na nivou cele Republike, da. Veliki brojke su i kod nas, ali radi se o tome da ima dosta objekata za koje je podnet samo zahtev i ništa više. Znači, svima je odgovoreno i svi znaju šta treba da se podnese za ozakonjenje objekta da bi se taj postupak priveo kraju. Znači, imamo dosta problema, dosta predmeta nerešene imovinske odnose, znači u dosta predmeta nije sprovedena ili ostavina nije završena, ili ima zauzeća da li prema javnoj površini ili na susednoj parceli, i tako dalje, i tako dalje. Dugovojne s tom poslu, dugovojne i legalizacije, imali ste i vi verovatno neka svoje lične iskustva i znate da je to postupak koji traje. Spor. Ali, kažem, eto, to je neka naša dinamika. U procentima gde smo? Pa, recimo, u procentima mi smo negdje između 15 i 17% završili. Završili. Hvala lepo za razgovor. Hvala vam.